I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexin, danas sa Mionom igram CSGO, da, igramo CSGO 1 na 1 na nekoj 1 na 1 mapi i to je to. Okej, okay, ajde, kreni sad. A da, a već si se popela gore, nije ti fora. Okej. Pa da. Ja sam rekao da se ne mrdaš dok ne krenemo, ti si već popela gore. A pa šta ćeš, navi? Prljavo si rešila da igraš odmah, jel? Jebo. Pa skinula sam ti health. To jesi, skoro pa sam mrtav. Uuu! Eto! O, evo ga. Okej. Da igramo, goddammit, sad će me skine, ta što znam. A ja opet igram s pištoljem. A što? Što nisi kupila ništa? Kupi neku puškicu. Nije mi se dalo. Kupi neku puškicu. A, goddammit, reload sad. Uvijek u najgore momentu s ovom puškom. Yes! Aha, ja tvoju glavu nisam, ja nisam ni vidio gdje si. Ja sam pucao bukvalno od prilike gdje sam mislio da si. Nisam te mogao lepo vidjeti, ono. Nije fora. O, nisam se dobro popijela. Gdje se penjaš uopšte? Pa, znaš gdje. Neko zida! Aha! Kako sam te sačekao sad? Ma ne, kakvi. To je bio čist skill i ništa više. Sad kad ću ja AWP uzeo. Yes. A rekao te pustim jednu, čisto da. Šta jednu? Već je 2-2. 2-2, a? Da, te pustim dve da bude. Da bude uzbudljivije je ovako kada smo tu negdje. Kako te uče da igraš kantere? Da, pa do, to su čuli već. Šta bi? I evo nas nazad posle ovog čudnog reza, zato što je mi oni nestalo mesta za snimanje. Zato što je mi ona ne snima za YouTube, onda ne znam kako to ide, ne znam sve te probleme. Jesi ti ove pram? Ma ne. Lažiš. Možda. A samo ti glavu vidim, brate. Pa ja tebi isto, znači bukvalo samo glava viri. Sad ako skočim, mrtva sam. Ma ne mora da znači, nisam ja ništa. Ajde, koliko helta, koliko si helta imala tu? Koliko helta, ajde. Znaš šta sam sad možda radila, malo sam pomirila kameru. Malo drugi ugao, nema veze. To je najbitnija stvar trenutno. To je nubovski malo, pa šta ću. Sve će znaju da ne umeš da barataš sa kamerom baš najbolje, to je ono što će da izvuku iz ovog klipa. Ne, nego će izvući da bolje igram kamerom. Miona je inače bila do skoro Gold Nova 3, ali sad više nije Gold Nova 3. Sad rip my rank. Zbog Rusa. Okrivi Rus, šta si ti Rus krivi, ajde. Šta? Šta bi? Nisu Rusi krivi, nego nisi se ti trudila to vjerovatno dovoljno. A jel ti vidiš ti... Aaaa! Šti me... Pazite kao. A kako me zakoči kad krenem pucat to mi ono... Na to se još nisam navikao, to mi i dalje ono kao problem bude ponekad. Ajde probamo nešto drugo, ajde probamo... Ajmo opet malo to. Prati koliko to bilo, šta ćeš da kupiš kod devojčice neka kad kupuje... Pa ja sam izbirljiv, šta hoćeš? Ja to volim da stavim i da zaberem. Ako nego ovo će biti fora, znaš ono, gledaju u principu dva nuba kako igraju CS. Jedan na jedan. Ajde što biraš svaki put. Aha. Nećeš li sad izaći? Volim da izaberem nešto, čekaj. Pa šta još izabereš, već si me pucao. Joj, sad sam napravio. Ja, ali iznenade me ove puške koliko su u stvari precizne. Mislim, ne očekujem da će ovo na foru uzija ove zajebanci MP7 i to da bude nešto kao precizno mnogo, ali ono, budu. Iz nje od kalaša. Da ne kupuješ možda još uvek. Aha. Koji fail jebote, dobro, to je da ti odvuče pažnju bilo.
nešto. To je bilo da ti odvuče pažnju, to. Nešto nisi dobro odvuče. Ne, ovaj, moj je bio plan da bacim tu zid i da ti pogledaš tamo na vatru, pošto gori. I onda da te ubijem. Ali nije mi baš pošto za rukom. Ako će ovako igrati. Bacaš poke lopte preko. Još uvijek igraš Pokemon. A ne igram toliko, igram ponekad kad izađem, bukvalno. Kad izađeš. Ok, ajmo malo Call of Duty da igramo. Zašto niko ne voli Call of Duty? Moj? Šta kažeš? Niko ne voli Call of Duty. Ja volim, ja volim. Ti. Samo glava, na koliko mrav neki. O, je li ovo gotovo? Ej, jeste, pa ćemo još jednu. A, još jednu. Ajde, još jednu. Evo nas nazad, evo nas nazad, ovaj, nastavimo dalje, samo smo zamenili strane. Opet smo s pištojčićima. Ko je pobjedio onu prošlu? Ne znam. Pa kako ne znam? Nisam ja s pištojčićima. Što nisi s pištojem, ajde. Ja rekao da pokažem ovaj plavi pištoj što mi je neko dao. Ne mogu sjetiti tačno ko sad, pošto se dosta vas javilo za ovaj trade. Poslalo mi je dosta vas preko trejda neke skinove kuli. Hvala vam puno svima koji ste mi poslali skinove, to je jako lepo od vas. Hvala i hvala zato što mene niste poslali. Pa, pošaljte ajde i njoj neke. Ne moraš, nisam ja zaista. E, ali jedini uslov ovaj je da je dodate na Steamu i da je smarate puno. Ne. Da je šaljete invite za game svaki put i sve, da je šaljete poruke dok igra competitive, to je glavno. Jer ništa nije lepše od onoga, plup, svaki čas od Steama, znaš, kad igraš competitive. Ma beš, jedino može polom na Instagram. Neki polom, nešto, što fali. A, daj, kako, kuda? Kuda? Nisam čak ni bio na otvoreno, god damn it. To je... Znaš kako si, nekako si... To je do net code je to. Krivim igricu. Da li da probam sad? Hajde P90. Šta ćeš gore? Šta bi? Yes, idemo! P90, brate, zato jeste opet ova puška, zato ne treba skoristiti ovo što. Bacio sam. Bacio sam je! Ne valja. Bacio sam P90. Da. Bacu sa špare, sram te bilo. Kome trapi na inti? Idem ja s pištoljem. A i ja ću. Aaaa, pucao sam bio, god damn it, imao sam te. Aj još jednu s pištoljem. Ajde, zbavni s pištoljem, više se pomučim. Da. Ća, god damn it. Ne mogu ja da narišanim to, lepo. Sad će 100 komentara da bude minimum. Smanji sensitivity, a ne mogu smanjiti više od ovoga, ne vredi, ne mogu da idem niže od ovoga. Preto da cijelu ruku moraš da pomiraš ako smanjiš, ne? Da, ono, ovako ljudi, kad smanji sensitivity, ono, mahu... Ovako vrtiš. Ne mogu ja smanjujem te sensitivity, meni je... Meni je ovo dovoljno smanjeno. Ajde, gdje sam? Ne! Evo ne mogu, bukvalno ovo mi je, ovako mi je tamo, mislim dovoljno sam precizan za te male onako kao stvari, ali samo sam glup. To, o tome se radi, nije kao da ne mogu da nanišali, mogu nego je... Ti bulez. Pa gdje pukaš mi? Aaaa, god damn it! Koliko sam užasan, to je strašno. E čekaj, jel ovo može na daljinu da gađa, jel ne može? Moj? Ujebote. E, pa nije ovo loše, bote, ovo je ko snajper, samo nije snajper. A, god damn it, ne mogu da priđem. Pa ne, pobeđila sam, ne znam je li ovo pet ili šta je ovo. Ne sjećam se prošlog skora. Okej, 1-1, sad moramo da odigramo još jednu, bukvalno. Ajde, idem. Evo nas nazad, sljedeća runda počela. I ovo je završeno. Odlučujuća sad. A jesi ti siguran da si ti pobedio u prvoj rundi? Da, prilično siguran. Prilično sam siguran. Čekaj, nemam kako pušku. I ovaj... Inače, ja kante da igram... Jebote, AWP. Šta imaš protiv AWP-a? Pa svašta nešto. Što ti neko ćeš AWP? Inače, ja kante da igram od dana zaljubljenih.
Da, i ti si, dobro, i ona je prilično, ali dobro da opet igraš duže nego ja, ona. Jedan dečak, nemoj javiti. Što? Jedan dečak je za dan zaljubljenih kupio kancera. Baš romantično, pozdrav za Nicu. Šta se isto zove ko ja, Nemanja? Mi Nemanja smo najbolji, šta ćeš? Ima YouTube kanal, možete ga subotiti, zove se Nica. Nisam, nisam ja odobrio to reklamiranje. Šalim se, posjetite dečka koji je Mioni omogućio da igra sa... Ojde crkviši! God damn it, ne mogu da te... Što prilaziš to? Nije fora to što prilaziš. Let's go! Please! God damn it! Aaaa, sad si našla se penješ, a rekao sad ćeš da priđeš dole, pa i ja požurio. God damn it! E, jebi ga se. Ovo je bilo baš ono, spray, pray and spray, bukvalo vidio sam da skačeš i kao, ajmo ovako, pa šta bude? Neka dečurija se čuju kod tebe. Da. Moraš da izađeš sad. Jel to Vanessa? Idi napolje, idi napolje. Jel Vanessa? Jona. Zutanica. Jel Vanessa hoće pozu klip? Ona je ova mala. Moraš da izađeš sad. E vidi, uspio sam i ja da pređem ovaj, evo, konačno, prvi put danas. To je nešto. Lubenica? Dobro, lubenica, poslije ću lubenicu da jedem. Uff, nešto sam... Nesam. A lubenica ti sad u glavi? Ma lubenica, brate, ovo... Koliko imaš helta? A, ništa, nemam helta, nisam imao gde. Aš pa mi ona sa njenom puškicom, vidi. Profesionalizam. Sad ću ja AVP dozbim, sad će više. Jesi, izgubimo rundu. Igrala sam sa silverima. Igrala sa silverima. Sa sebi jednakim, jel? Hvala. Šalim se. Osjećam se kao Kalašnikov danas. Uuu, jebog te sad. Ako pobediš, to je da ovo pobedio sam. Da li idem try hard da AVP ili da se zezam? Aj pištolj, aj pištolj. Aj pištolj. Aj digl. Pištolj, digl, ne znam šta mi je to s digl. Okej, aj. Sam ti glavu vidim. God damn it! Aj, aj, deagle. Good luck. Have fun. Jebote, ovo kak... Tamo si u čošku tu. Vidim te! Nemoj! Gde si? Neeeee! Gde si? God damn it! Ne. Ja ću da krenem da ostanem bez municije ovdje, o tome se radi. Jebuti sam. Aaaa, god damn it. Koliko imaš helta? 16. Jebuti, još samo malo. Samo još malo, fale, još malo. Kao kućeš. Dobro, pa. Ne vidim te, evo te, bukvalo se ne vidiš, znači... Ja ne mogu da naciljam, to sam toliko neprecim, znači što... Ajmo ga! Evo, bukvalo sam ovaj put uradio onda što treba, bukvalo sam stao, znaš, i nisam vrlo kao, znaš, piksel po piksel, onako, znači, brojao sam ih do glave. Ja sam se naljutila, nemam gojiš. Okej, to je to ljudi, zove klip, nadam se da se ovo svidjela, ako želite vidite još ovakvih klipova, vi recite da hoćete još, ona vratno neće teti više, pošto se je pobedio. A inače, to je bila Miona, ona nema YouTube kanal, ali ima Instagram, pa možete je pratiti na Instagramu, i to ima još sve da za danas, tako da do sljedećeg puta. Mi stražio like. Šta? Ako vam se svidjela, ostavite like. A da, ako vam se svidjela, ostavite like, i to je to, do sljedećeg puta. Sayonara.